kada bih život morao da podelim u porodičnom kontekstu na poglavlja, to bi definitivno ovako izgledalo. Prvo je kada se rodiš, drugo je kada je red na tebe da preneseš tu neku bezuslovnu ljubav kao brat, sestra. Treće poglavlje je kada postaneš roditelj. I četvrto, i nažalost uglavnom poslednje, je kada postaneš baka ili deka. Pozdrav braće, sestre i kumovi, ja sam vaš domaćin Relja i u nedelju ujutru 20.3.2022. godine sam dobio možda i najlepšu vest u ovoj godini, a to je da sam postao stric. Jedan apsolutno neverovatan osjećaj. Moram da priznam da sam poprilično plakao od sreće kad sam saznao tu vest. I ta činjenica mi je iskreno dala još jedan razlog zašto je vredno živeti. Batko i ja imamo jedan neverovatno poseban bond. To je čovek za kog zaista mogu da kažem da mi je uzor u životu. Jednostavno nemam dovoljno reči hvale za tog čoveka. To je osoba koja je zaista pravi oslonac u mom životu. Osoba sa kojom delim i najtužnije trenutke, ali i osoba sa kojom delim najlepše trenutke. To je osoba od koje dobijem i kritiku, ali i pohvalu kada radim nešto kako treba. To je čovek koji je verovao i podržavao u sve dobro što radim i koji je uvek na neki način hteo da mi pomogne. Nas dvojica zaista imamo mnogo lepih zajedničkih trenutaka, ali bih nekako izdvojio putovanje u Berlin za moje punoletstvo, kada smo proslavili moj rođendan na nekoj potpuno random klupi kod Charlottenburg palate. Nekako imam osjećaj da smo se zaista u tom trenutku najviše zbližili. Zašto sam sve ovo uopšte ispričao? Sećate se šta sam rekao za drugo poglavlje? E pa red je na mene da prenesem svu tu bezuslovnu ljubav i pažnju, kao i da usmerim malog na pravi put, kao što je to Batko činio za mene. Iskreno se radujem i prihvatam kao izazov ovu novu životnu ulogu, a to je uloga strica, čiče, strika narode, kako god želite to da nazovete. Za kraj, još jednom da čestitam Batku i ženi mu na detence i da im poželim puno uspeha, zdravlja i sreće u nastavku. Mi se gledamo sledeći put, ovog puta kao strikorelja, a do tada kao i uvek, uzdravlje. Kako ću malo da navučem na peske porast. Joj, jedva čekam.